Postoji stalna potreba za dobrovoljcima koji bi služili u Betelu ili na građevinskim projektima. Da li bi voleo da privremeno ili stalno služiš na ove načine? Ako bi voleo, pogledaj kratak film pod nazivom Kada želiš da služiš u Betelu, koji se može pronaći na našem web sajtu. Pored toga, pioniri koji imaju između 23 godine i 65 godina i koji žele da prošire svoju službu, mogu se obratiti sekretaru svoje skupštine i popuniti online molbu za školu za objavitelje kraljevstva. Možete sesti. Šta smo mogli videti u ovom uvodu? U ovom uvodu smo mogli videti poziv na dobrovoljno rintanje, dakle na sudjelovanje u izgradnji Betela, građevinskih kojekakih projekata, objekata koji će se graditi uz pomoć naivnih članova za dobrotvorne svrhe ove organizacije i koje će po potrebi i prema datoj situaciji kasnije biti prodati za dobre pare, a od tih para članovi koji su učestvovali u gradnji, koji su se dobrovoljno izlagali, koji su odvojili svoje vreme i muku i trud i koji su žrtvovali sve od sebe, naravno neće dobiti ni jedan cent. Dok budete gledali sljedeći kratak film, zapazite da Jehova nije uklonio poteškoće koje je imala naša draga sestra, već joj je dao snagu kako bi mogla da izdrži sve što ju je zadesilo. Rođena sam 1962. u Malaviju. Sa dve godine sam dobila jednu očnu bolest zbog koje sam oslepela. Zemlja je naš jedini izvor prihoda i zato zavisimo od kiše. Ono što uzgajimo služi nam i za hranu i za prodaju. Brinem se i o svojim starim roditeljima. Moj otac ima 99 godina, a majka 92. Kad si siromašan, za sve ti treba mnogo više vremena. Da bi sve bilo čisto i uredno, treba raditi mnogo toga. Naprimjer, svakog dana otići po vodu. Posle večere obično zajedno čitamo. Tata je uvijek vodio naše porodično proučavanje, što se ni dan danas nije promenilo. Ali budući da mu je vid oslabio, sada ja čitam. Pošto čitam prstima, mrak mi ne smeta. Moji prsti su moje oči. Mnogo mi znači Jakovljeva 5.11 gde piše: one koji su istrajali, nazivamo srećnima. Jov je istrajao u svemu što ga je snašlo i na kraju ga je Jehova bogato blagoslovio. Sigurna sam da će Jehova uskoro sve nas blagosloviti i dati nam sve što nam sada nedostaje, kao što je i obećao. To mi daje snagu da radosno istrajavam. Najvažnije mi je da dođe Božje kraljevstvo i da ono zavlada, jer će samo ono rešiti sve probleme. Srećna sam što već 36 godina služim kao stalni pionir. Za mene je velika čast što sam pomogla da 64 osobe upoznaju Jehovu. Baš sam srećna kad pevam pesmu 76. Ne sažaljevam se što sam siromašna. Imam Bibliju i razne publikacije na Brajevom pismu, na mom jeziku Čičeva. Imamo sastanke, službu i braću i sestre. Kako da ne budem srećna kad imam toliko toga? Ne opterećujemo se zbog svoje situacije, jer nam Jehova daje sve što nam je potrebno da bismo bili srećni. Kazindigila guti
Masonye zadi kama poponzita ina. U ovom delu smo mogli videti jednu porodicu, jednu katastrofalnu situaciju gde su ljudi kao prvo izuzetno siromašni, ekstremno siromašni da tako kažem, i gde su također hendikepirani, to znači imaju problem sa vidom. I uprkos tome oni su izmanipulisani od strane Watchtowera, od strane njihovih verskih vođa, izmanipulisani su da tu svoju to svoje siromaštvo i taj i tu tešku situaciju u kojoj se nalaze, dakle nemaju struju, nemaju vodu, vuku vodu z bunara, nekog lože na drva napolju, na grančice i šta ja znam šta sve rade. Oni to nazivaju blagoslovima. Neverovatno nešto. Njihove ugojene, razmažene verske vođe žive u najmodernijem i najelitnijem delu Njorka, dakle uz neko jezero, dakle u rajskim uslovima i u najnovijoj modernoj tehnici gde je sve na tač, sve na dugme, gde nemaju problem s time da li će oprati veš na veš mašini, skuvati neki ručak, dobiti, naopako oni ne kuvaju, ali kažem samo, dakle, dobiju sve toplo, gotovo, znači sređeno, i oni govore o tome kako su ovi ljudi koji žive u takvom siromaštvu blagoslovljeni. Dakle, katastrofa jedna. Ovo je stvarno neverovatan film o ovoj našoj sestri. Jehova nije uklonio njene poteškoće. I dalje je slepa, i dalje je veoma siromašna. Ali koliko ju je Jehova blagoslovio? Pomogla je mnogim ljudima da ga upoznaju. Zar to nije predivno? Hajde da odgledamo još jedan film. Dok ga budete gledali, zapazite kako je Jehova uklonio problem jednom našem bratu koji je bio u izbegličkom logoru. Zbog građanskog rata smo morali da se sklonimo u bezbedni deo zemlje. Kada smo tamo stigli, vojnici su nas stavili u logore dok ne provere naše lične podatke. U tim logorima smo boravili u šatorima u kojima je bilo nepodnošljivo vruće. Bilo je mučno da se dođe i do vode. Morali smo svakog dana da čekamo u redu i po 4 do 5 sati. Naš najstariji sin je tokom rata poginuo. To nas je strašno pogodilo. Preostalo nam je samo da se molimo Jehovi i tešimo se rečima iz Biblije. Jednog dana su došla braća iz Odbora za humanitarnu pomoć i rekla nam da se priprema regionalni kongres. Razgovarali su sa upravom logora i tražili dozvolu da nas puste na kongres. 4 dana ujutro i uveče odlazili smo kod nadležnih i molili ih da nas puste. Ali oni nisu hteli da nam kažu da li će nas pustiti da idemo na kongres. A onda nam je jednog popodneva, na naše iznenađenje, dopušteno da napustimo logor na 5 dana. Do tada smo već mesecima bili u logoru. Nismo smeli nigde da idemo. Toliko smo bili srećni što ćemo ići na kongres. To uopšte nismo očekivali. Imali smo nešto malo odeće, ali nismo imali ništa za trodnevni kongres. Međutim, braća van logora su nam mnogo pomogla. Bili su uz nas i pobrinuli se za sve što nam treba, kako bismo se spremili za kongres. Pitali smo se gde ćemo biti smešteni i kako ćemo doći do smeštaja. Međutim, kada smo stigli u kraj gde će biti kongres, braća su nas sačekala, izgrlila i srdačno primila. To nas je toliko ohrabrilo. Nakon svega što smo preživjeli u logoru, taj kongres je bio prava okrepa za nas. Biti za Jehovinim stolom velika je radost. Te trenutke nikada nećemo zaboraviti. Nakon kongresa, jedan brat iz vodećeg tela održao je poseban govor svima nama iz logora.
Taj govor nas je zaista ojačao. Kongres nam je ulio još veću hrabrost, što nam je naročito bilo potrebno kad smo se vratili u logor. Mnogo toga smo izgubili, ali kongres nam je pružio utehu i pripremio nas je da se suočimo sa svim teškoćama koje su nas čekale. Sada moj najmlađi sin i ja služimo kao sluge pomoćnici, a moja žena već 17 godina služi kao stalni pionir. Ona nije prekidala s pionirskom službom čak ni dok smo bili u logoru. Uvidjeli smo da Jehova uvek brine o nama i stalno nas podržava. Kako je lepo što je naš divni Bog Jehova pomogao ovom dragom bratu i njegovoj porodici da prisustvuju kongresu. U ovom snimku imamo situaciju gde jedna porodica biva zatvorena u nekakvom logoru, gde nemaju znači svoju slobodu, gde nemaju praktično nikakve mogućnosti za život normalne, i onda im dolaze likovi koji tvrde da se bave humanitarnim radom, da im ponude, u stvari da ih podsete da će biti kongres, da će ovo, da će ono, ali nije im palo na pamet da im donesu neku hranu ili nešto, i onda ih izvlače iz tog logora da bi oni išli na taj kongres, jer kongres je jedino bitno u njihovom životu, ništa drugo nije bitno, njihova situacija nije bitna, i kad odu na taj buđevi kongres, onda je tu član vodećeg tela, dakle ne bilo ko, nego član vodećeg tela je održao njima govor kako je njima dobro na kongresu, kako je njima ovo, kako ono. Ja ne razumijem zašto nismo čuli koji član vodećeg tela, ima li on ime i prezime, kako se zove, to je prva stvar. Dakle, ta priča o vodećem telu i o članu vodećeg tela je mogla komotno biti izmišljena. Cela ova priča je mogla komotno biti izmišljena. Ali recimo da nije izmišljena, zašto nije rekao koji član vodećeg tela? I onda, jel u najavama svih govora, oni kažu član vodećeg tela, ovaj član vodećeg tela, onaj će održati govor. Mislim, ono, u čemu je problem? I vidimo kako se oni, znači ti ljudi, kako su se izvukli iz logora, otišli na kongres, uživali tamo na kongresu i vratili se s kongresa ponovo u istu situaciju, dakle u isti onaj saft gdje nemaju ništa i dalje gladuju. Toliko za sada, pozdrav i čujemo se. Ćao!